Ćao, Zorana, večeras Beograd. Dobro večer svima, hvala što ste došli da ispratite ovaj divan nastup i po prvi put u gradskoj kafani. Kako si provao ovo leto? Šta ćeš pamtiti najviše? Pa radno, iskreno, baš ova sezona je bila paklena i nadam se da će takva svaka ostati. Duet sa Breskvicom je prošao sjajno, kako je protekla vaša saradnja? Divno, ja moram da pozdravim ovim putem Breskvicu puno, divna devojka, prelepa. Što se tiče pesme, prezadovoljna sam, peva se što je najbitnije i super je prošao kod naroda. Je li bilo dosta različitih komentara, negdje i hejt i ovako, to niko nije očekivao od vas dve? Ni pesmu, ni spoj vas dve, ni... Ja sam, prvo sam bila jako zbunjena kada sam dobila poziv od Breskvice, zato što nisam zamišljala da ćemo nas dve da se spojimo, jer ona je u tom momentu furala neku drugi neki stil i kao dešava se taj spoj. Niko nije očekivao, ja sam čutala to od medija i od svih ljudi, onda kada je to izašlo, baš neočekivano. A kako se tebi sviđa turbo i folk Breskvice? Pa meni je to skroz cool, kao što naprimjer kad se spoje neki reper i neki narodnjak, ja to volim da čuvam, a sve zavisi ko kakav ukus ima. Mnogi mediji su pisali o tome da ste se ti Stojan ponovo pomirili, da ste opet u ljubavi. Šta je zapravo istina? Što se tiče mene, ajmo kažem, Stoleta, mi smo ostali stvarno u dobrim odnosima, ali prijateljskim, nema među nama više ljubavi. Mi i kada izbacimo klip na TikTok i na Instagram, ljudi po, ne znam, milioni put, ajde kao, opet su se pomirili, ne, zaista smo ostali samo prijatelji i to je to. Čini mi se da si više odgovarala na pitanja da li je veza bila fake ili ne, nego da se digla bunt od kad ste to raskinuli. Pa dobro, svi komentarišu da je naša veza bila fake. Svako ima pravo da misli šta hoće, ja demantujem to, ali na ljudima je da odrade ko priča istinu, tako, i da komentarišu. Zorana, kako najlakše podneti i preboleti raskid? Pa nema šta, samo dobri prijatelji, dobra muzika i dobar provod, to je to. Da li ste možda Breskvice i ti komentarisale bivše momke, ona Vojaža, ti Stojana? Nismo, nije uopšte ni bila ta tema, niti ja želim da ulazim u njenu vezu, niti ona u moju. Mi smo tu zbog posla, a šta je naše... Mislim, glupo je bilo koga ja da pitam, šta si ti sa njim imala, to je ipak neka, po mom mišljenju, privatna stvar. Jedna si najangažovanijih pevačica, rekli si malo pre da je ovo 40. nastup, ne znam od kad. Reci mi, Marija Šerifović nedavno izjavila da ne razume pevače koji pevaju toliko često. Pa, to je malo, mislim, malo je to teška tema zato što ja sam na početku i smatram da treba da radim i sad što više mogu, a ipak kada sagradim neku karijeru i ime i ako ikada postanem zvezda, onda mogu da kažem ja tako kao Marija Šerifović koja već ima svoj kredibilitet i toliko godina na sceni. A ja sada to trenutno nemam i smatram da treba da se pojavljujem svuda, da me ljudi zavole, da me vide. A da li tvoj privatan život trpi zbog toliko posla? Pa iskreno trpi zato što ja sam postala kao neki robot, ali ili se posvetiš karijeri i ne možeš ništa da pola da radiš. Fali mi to, i fali mi i spavanje i ljubav i druženje i sve, ali odlučila sam da se bavim ovim poslom i onda moram da dam 300% od sebe. Kako provodiš slobodno vreme kad imaš? Samo spavam. To je moje slobodno vreme, da što više ugrabim da spavam. Da i mogu da izdržim količinu nastupa koju imam. Često snimaš duete, sa kim je sledeći? Pa imam pregovor za jedan sledeći duet, ali ne mogu da otkrijem, zato što još ništa nije sigurno, da posle ta priča ne bi se ispalila. Ali mislim da će biti dobra kombinacija ako se desi. Opet je očekivano. Da li bi snimila duet sa Gazingericom? Kako ne, ja ga mnogo volim, zaista ga mnogo volim i podržavam na maks. Taj dečko je meni legenda, tako da nek nastavi da radi, a što se tiče dueta, vrlo rado. Ove godine izašlo mnogo albuma i mnogo singlova. Jel možeš negde pored Crnog šećera da izvojiš neku pesmu koja je tebi privukla pažnju? Pa zaista bilo ih je dosta. Naprimjer, Teja Tirvić je meni opet razvalila sa albumom, tako da njene pesme, ajde da kažem. Naprimjer, Pozovi mi je top. To sam je ubacila sad u repertoar, ali ima dosta kolega koji su izbacili dobre pesme. Da li ti momci prilaze sad kad si single ili se plaše priču? Ili imaju priliku uopšte? Pa mislim, ja i kad sam zauzeta i kad sam slobodna prilaze, ali sve zavisi ko kako, neko sme, neko ne sme. A da li se javljaju na Instagramu? Da. Kako?
Pa sve zavisi kako ko, ali ono upadaju sa svakakvim pitanjima, nekim forama za muvanje i to. Ali bi prišla ti nekad prva da se neko svidi? Pa zašto ne, ja sam jako otvorena osoba i bavim se, ajde kažem, javnim poslom, tako da nekako sam prešla tu da imam neku blokadu, da nekom priđem i da nešto pitam i ne mora da znači ono ako se upoznam s nekim da ću biti u vezi ili da ću se muvati, možemo da ostanemo i prijatelji. Recimo ti si mlada, lepa, poželjna, jel bi mogla možda u nekom trenutku da prihvatiš nekog dečka koji ne radi ništa? Da ga izdržavaš, tako reći, jel bi imala tu negde... Često mi se postavlja to pitanje. Ja bih prihvatila momka samo koji ima ambiciju. Ne mora da ima neki novac i da ima sad posao, ali bitno je da ima ambiciju da sutra možda mi stvorimo nešto zajedno ili da nađe neki posao. Ali dečko bez ambicije ne dolazi u obzir. Ti mnogo zarađuješ, ulažeš pametno taj novac? Mlada si, pa znaš kako ja imam... Ili trošiš na krpice, ne znam ja na što se sve troši, te pare, šminka... Ja ulažem zaista, počela sam da ulažem u sebe, ubacila sam i bend i uzela sam i stilistu i baš sam se potrudila da nekako opet sve to ode na viši nivo, ali što se tiče ulaganja, ulažem eventualno u nekretnine i u svoju karijeru. To su dve struje koje ja, ajde kažem, ulažem. Sve toga pretjerano da bacam na garderobu i tako te neke krpice, smatram da je to u ovom trenutku bespotrebno. Recimo, koja bi pesma opisala tvoj život? Ne mora tvoja, može bilo koja. Teško pitanje, zato što sam ja mlada, mislim, nisam nešto sad pretjerano proživala, ali... Pa neko koji se ti nalaziš, ono koji je čuješ privatno. Pa ja, mislim, privatnu koju najviše volim kad čujem, to je od kad sam se rodio od Sinana, ali da se sad kao pronalazim u toj pesmi, ne. Ali neka mladalačka, ajmo da kažemo. Sve mladalačke pesme ja se pronalazim u tim. Samo da nije neka tužna. Kojom pesmom otvaraš večerašnji nastup? Sikter moja. Odmah u glavu. A ti drago što nisi više poznata kao Zorana Sikter? Sad te svi znaju kao Mićanović. Pa drago mi je, na početku je jako bilo teško da... Kad si novi, kad je tu negde početak, ako ti pesma prođe kao mega hit, svi znaju tvoju pesmu, a niko ne zna tebe. Trebalo je vremena da ja dođem do toga da kad neko kaže Zona Mićanović zna se, a ne da kaže ne znamo ko je to. Tako da je sada super što me više niko ne vezuje sa Sikterom, sad me vezuju sa Draganom, a nadam se da će svaka pesma biti tako. Da li si se pokajala što si skratila kosu, s obzirom da žene kad skrate kosu obično svi pokaju? Pa moram ti reći da pola, zato što kada sam kući, gledam svoje slike s dugom kosom, kažem, trebala bi da vratim, ali komentari su, pa sigurno 90% da mi bolje stoji ovako kratka kosa nego dugačka, da sam promenila bolje imidž.